Ne možete očekivati od Evropske unije da bude principijelna. To je imperija koja ima svoje interese, njeni interesi su savršeno jasni, Sjedinjene Američke Države posebno, i sad treba i to reći, Evropska unija je pod još jačim uticajem Sjedinjenih Američkih Država nego što je bila pre ukrajinskog sukoba u Ukrajini, tako da je sada to sve jedna igra gde smo mi jedan mali, beznačajan igrač koji se ćuška, lupa po glavi, pri tome njima je ovaj režim u ovom trenutku savršen, jer on pravi takve gluposti. Evo, videli smo sada u Ujedinjenim nacijama, ne znam za vas, ali ja sam se jako stideo što me je tamo predstavljao čovek koji je navikao da govori neistine, da kako zine, tako slaže. I onda je otišao tamo i pokušao na isti način da govori neistinu, da obmanjuje, da se breca na predstavnicu iz Malte. To nije prošlo. On je prošao kao jedan nevaspitani đak u školi, kojem je jasno stavljeno do znanja gde mu je mesto i da mora da sluša. Znate, to je velika bruka za sve nas, ali mi takve bruke više nismo ni svesni. Mi smo izgubili kao društvo sposobnost stida. To je bilo užasno posmatrati. Samo zbog toga jedan političar ne bi imao budućnost u nekoj, političku budućnost, u nekoj zemlji u kojoj građani drže do sebe. Međutim, ovde građani već odavno ne drže do sebe. I bojim se da se to bez nekih težih lomova neće promeniti.